svaki dan donosi nove zanimljivosti. A mi smo tu da ih sve ispratimo i da nijedna ne promakne, kako bismo ih podelili upravo sa vama. Moje ime je Lana, a vi gledate najnovije izdanje emisije WhatsApp. Posle emotivne balade koju je posvetila sinu Longu, Nadežda Biljić pripremila je novu muzičku poslasticu. Ovoga puta pesma je bržeg ritma i nosi naziv Đubre muško, a naći će se na albumu Prvencu koji je u pripremi. Kako protiče snimanje nove pesme? E, protiče dobro, nešto sam odjednom, nemam pojma, mi se zapušio nos pa mi malo teže ide. Ali dobro, mislim, ne bi ja bila jaka, ne bi bilo nekih komplikacija u posljednjem trenutku, ali dobro je, super, super. Nova pesma nosi naziv Đubre muško. Tako je. Kakva je ta nova pesma? Deluje mi da je onako kao neka prava ženska himna. Pa prava ženska himna, baš onako za žene, za sve žene. Mislim, ne postoji žena koja nije bila povređena bar jednom od nekog džubreta. Kako si došla na ideju da snimaš ovakvu pesmu? Da li si na prvu znala da je ta pesma za tebe? Pa meni kad je Mirko prvi put pustio ovu pesmu, sam rekao to je moja pesma 100%. Mislim, treba mi tako malo vrcava neka pesma, dosta više s baladama. Mislim, jeste mi prošao ova Živi svoj život sine, super, odlično, odlično, odlično. I stvarno vidim da je publika ekstra, izvini molim te. Vidim da je publika ekstra prihvatila, sve je super, ali ajde sad malo ćemo da vrckamo. Da podignemo temperaturu. Tako je. Nedavno si bila na koncertu Dragana Marinkovića Mace u Spensu. Dobro. I tada si izvela pesmu Živi svoj život sine, na kojoj je publika odreagovala fenomenalno. Da li si očekivala takvu reakciju? Jo, ja sam mislila da oni ne znaju moju pesmu. ja ti živim u nekom svetu, uopšte nisam svesna sebe i mene stalno Toma kritikuje za to, i majka i svi moji, cijela moja okolina. Ja kad sam došla sam mislila sad, ja gledam sad ispale, kad krenem da pevam, kad počeo me gađa neki paradajz, ima bit će haos. Međutim ne, svi su pevali sa mnom, to se meni stalno dešava na mojim nastupima, da posle prve otpevane rečenice ja dobijem gromoglasni aplauz. To je stvarno, mislim, stvarno za ne znam. Baš onako, svaki put se iznenadi me, svaki put mi se će me gađaju. A pesma je stvarno predivna, toliko je emotivna. Vjerujem da su se sve majke pronašle u toj pesmi. Pa jesu sigurno, pa i majke i očevi, roditelji i sinovi, ljube ih majke. Da, dobro, ali sada spremamo nešto potpuno drugačije. Ovo je za klubove nešto onako, da bude pravi hit, da drma i da gori. Pa sad sam malo opevala i malo moje neke karakteristike u ovoj pesmi, onako baš je moja, što bi se rekao. Pa onaj deo, jer opsovat ću ti danas sve živo, mislim. To ja kad krenem rafalno, nema stajanja. Znamo da si temperamentna i dešava se to. A kaži mi, da li je prednost u vašem braku to što, pored toga što ti je Toma supružnik, ujedno i tvoj menadžer? Dakle, prepliču se tu ta poslovna i privatna relacija. Da li ti to pomože u vašem odnosu ili misliš da može da bude problem? Pa, s obzirom da mi imamo jako zdrav, iskren odnos, to meni pomaže oboma. Prvo, moj suprug nije sa mnom zbog koristi da bi večer upao. Znači, moj suprug pre svega ima svoju karijeru pre mene u tom modelingu i iskreno se nadam da će se ponovo vratiti na modeling, mada od toga nema ništa dobro. Uopšte, meni je to olakšavajuća okolnost, ja ne znam šta bi radila bez njega, jer on mene bukvalno oblikuje i da kažem, ja rastem uz njega, znaš, on meni ono sve mu misli, od frizure, šminke, stajlinga, svirke da ne kasnimo, puta, kola, mikrofona, tona, muzičara, bukvalno o svakoj sitnici on razmišlja. Ja sam potpuno rasterećena i mogu ti kažem da sam potpuno srećena. Ili vam da ti priređu neke iznenađenja? Šta kažeš? Da ti priređu neke iznenađenja? Pa on mene stalno iznenađuje, i ovako i onako. Stalno mi iznenađuje, kreativan je jako. Pa to je Toma, nismo ni sumnjali. E, ja moram da ti pitam isto,
Što se tiče tvog posla, tvoje karijere, u narednom periodu, eto, očekujem novu pesmu, koja već mi smo ju čuli i boga mi imaš hit u najavi, ali spremi se neki nastupi, sledeći vikend, ako se ne varam, je Linz. Tako je. Onda idu neke i privatne proslave, radiš ono što se kaže, pokrila si teren potpuno i što se tiče privatnih slavlja i klubova, tako da publika može da te čuje svuda. Da, pa mi nešto i ne radimo mnogo svaki dan da sad se pretrpamo poslom, ali radimo sasvim dovoljno, od vikenda do vikenda, to je sasvim dovoljno, sasvim lepo, lagano. Ovo je samo priprema za album Prvenac, imam još pesama ja da snimam, ali ja verujem u ovo Đubre muško, ja sam ubeđena da će ovo da bude mega hit. Mislim, ovo je stvarno mega hit. Ja kad sam je čula, ja sam rekla Toma, ovo će vam napraviti pare 100%. Može sigurno, ne sumnjam u to. Šalim se, da me ne sate pogrešiti. Nadamo se na jesen da stiže i album. Pa ja se nadam, to treba da pitamo mog dragog gospodina producenta, ali da se Toma pita, album bi izašao sutra. Dobro, svakako uskoro stiže nova pesma za leto. Tako je. Slušamo to u klubovima, slušamo novu pesmu, tako da pratimo i dalje sve što se dešava u tvojoj karijeri. Želimo ti mnogo sreće i hvala ti mnogo na ovom razgovoru i družimo se ovdje i dalje. Hvala vama puno, hvala vam puno. Ja sam mnogo uzbuđena, mi sada nastavljamo da radimo, nastavljamo da snimamo, imamo još dosta toga da snimamo. Tako da mi napuštamo onda, hvala ti mnogo, ostavljamo te. Hvala tebi, samo da kažeš ženama, dobijate himnu, samo da znate. Ne traži smo se život, nađi smo se dana, smo se oblači, smo se oblači. Ima planuš, a život, pusti nekak teče. A sada prelazimo na onaj najzanimljiviji deo, kada ćemo pogledati što su to poznati objavili na svojim društvenim mrežama. Ana Nikolić ne prestaje da šokira javnost svojim ponašanjem. U medijima se pojavila vest kako je pevačica u jednom restoranu istukla nepoznatog muškarca. Kako navodi jedan očevidac, u početku je sve delovalo u redu. Sedela je i razgovarala sa dotičnim muškarcem, dok se u jednom trenutku Ani nije promenilo raspoloženje i počela je da vređa i psuje, a zatim da udara čoveka tašnom. Ovo nije prvi skandal ovog tipa. Imala je sličnu situaciju kada je fizički napala kompozitora Gorana Ratkovića Raleta, ali nakon toga su se pomirili. Pevačica se povodom novog skandala još nije oglasila. Dok je Crvena zvezda igrala meč protiv Studentskog centra, najveću pažnju u Beogradskoj areni privukla je podrška košarkaša Miloša Teodosića. Iz prvog reda bodrila ga je supruga Jelisaveta Orašanin, koja je došla sa decom, ćerkicom i sinom. U prethodnom periodu pisalo se da se ovaj par razvodi, ali ovim postupkom glumica je stavila tačku na te navode i pokazala da je sa njima sve u redu, jer ove slike govore više od 1000 reči. Pevačica Rada Manojlović već dugo najavljuje novi album, koji nikako da ugleda svetlost dana. Međutim, pevač Leon izbacio je pesmu koju je snimio u duetu baš sa Radom. Ovo nije prvi put da ukrštaju glasove, jer su pre par godina snimili pesmu Lavlje krzno. Sada ih ponovo gledamo zajedno uz numeru pod nazivom Polovno, gde je Leon, možemo reći, izašao iz svoje zone komfora, jer zvuči potpuno drugačije. Osnivač grupe Legende Zoran Dašić, poznatiji kao Daša, doživeo je mali peh gostujući na jednoj televiziji. Naime, u toku razgovora sa voditeljkom pukao je dvosed na kom je sedeo i za malo da pevač padne. Voditeljka je odmah reagovala i insistirala da se ovaj komad nameštaja sredi. Sreća pa emisija nije išla uživo, te se ovo neće emitovati u programu, ali svakako ovakve stvari se dešavaju i u live-u, pa budu samo razlog koji nam svima izmami osmeh. Ako ste se ikada pitale, drage dame, zašto i kako ubiti muža, odgovor na to pitanje možete pronaći u istoimenoj hit predstavi za koju se uvek traži karta više. A mi smo razgovarali sa glumicom Natašom Aksentijević, koja nam je otkrila da uskoro pakuje kofere i odlazi na kanadsku turneju. Dobro večer, Nataša. Kako ste? Da, pa je onako, neobično što bi se reklo, neću da skinem ovaj osmeh s lica, teško je, dosta je napeto, što bi neki moji drugari rekli, nema lake love, naročito najveći problem prave ljudi.
koji rade s vama u okruženju i onda ponekad vas izvedu iz takta, a opšte je poznato u narodu da ja ponekad želim da... Da li ste se ismijali večeras? Kako ste zadovoljni? Kako je bilo predstavljeno? Pa ja sam jako zadovoljna i zaista su bile ovacije. Ali ono što je bitno kad igrate komediju, morate da budete mrtvi ozbiljni. Znači, tu se ja ne smijem ni malo, publika je ta koja se grohotom smeje i zaista je veliko zadovoljstvo je to da bude puna sala, tako je svaki put. Negde sam se malo i navikla, možda sam malo i razmažena po tom pitanju. Kada god sam sarađivala sa glumcima koji izvode komediju, svi su rekli da je komedija možda i najteža, iako deluje da nije, zato što ako se publika ne kupi na to prvo smejanje, ništa od toga. Da, pa morate da budete potpuno u fokusu, da igrate mrtvi i ozbiljni sa punom snagom i nekako morate čak i da osjetite kako diše sala, što bih ja rekla, i da date svoj maksimum. Ne može baš onako... teška je komedija, ali je i veliko zadovoljstvo. Vi kad vidite da 300-400 ljudi izlazi nasmijano i zadovoljno iz sale, nemate veći poklon. Ja sam mogu da vam potvrdim na vratima, kada smo ulazili, svi su pričali koliko je dobro bilo predstava. Da, jeste, predstava je zaista dobra, ona je imala skoro 400. izvođenje. Ono što je interesantno da sa novom predstavom koja se zove Kako sam se nadala, dobro se nisam udala, uskoro odlazim u Kanadu na veliku kanadsku turneju sa svojim kolegom Sašom Joksimovićem i to je onako veliki izazov. Sad ja ne znam, ja sam navikla ovde po regionu kada igram, znam kako će publika reagovati, ali sad kada odem na taj put, zanima me kako će naši ljudi koji tamo žive već dugi niz godina, koji su malo poprimili i taj drugi mentalitet i neke druge navike, da li će oni reagovati baš onako kako reaguje publika ovde. I vaša koleginica Anđelka Prpić kada izvodi svoju predstavu rekla je da malo prilagodi podneblju, da je drugačije u Beogradu gde neke opaske mogu i da se shvate, dok na primer malo dok odemo dole u južnije krajeve ne mogu da razumeju baš najbolje sve. Da, pa postoje neke, što bih ja rekla, neka mesta koja prođu u urbanim sredinama, neka mesta prođu u nekim drugim sredinama, tako da zaista mora da se oseti to i da se zna gde si došao da igraš. Ima ovde jedna zanimljiva, pošto su ti različiti tipovi muževima o kojima ja govorim, to je moj lik govori u ovoj predstavi, kad pričamo o tim muževima koji odlaze na fudbal jednom nedeljno u balonu, uglavnom je to gradska publika koja se smeje, jer verovatno u nekim mestima ni nema balona za fudbal, pa muškarci nemaju tu naviku. Tako da najbolje je nekako ta urbana, se tako baš po tome vidim da zaista i treba, nije Anđelka rekla ništa pogrešno, stvarno treba osetiti i mesto i publiku. Da li vi pogledate po sali, da li ima više muškaraca ili žena? Ja od reflektora vidim samo prva dva reda i zaista ne mogu da primetim to, ali na ovu predstavu ja svakako znam da većinom dolaze žene zbog naslova. Jasno. A da li vam se možda javio neki muškarac da kaže kako se on prepoznao ili da ga je žena naterala da dođe da gleda predstavu? Da, najdraže mi je kad mi se jave, kada kažu da ih je žena naterala da dođu da gledaju predstavu, a da oni kažu da su se toliko dobro proveli da bi došli ponovo. E, onda to smatram svojim najvećim uspehom. Ja znam da je ovo obično plosko, ali da li možete da razgraničite šta više volete? Da li su to daske koje život znači ili ipak ta televizijska kamera? Da, pa pozorište je pozorište. Ja imam tu direktan kontakt s publikom i zaista ta energija koju ja dobijem od njih je ogroman poklon. Ali ono što televizija donosi je opet neka magija. Ja jednom nešto snimim za televiziju i to ostaje tu i može da se gleda iznova. I to je ono što je čar u stvari televizije. Tako da ne bih mogla tu da se odlučim, ali ako me pitate kao glumicu, naravno da je pozorište to mesto gde je glumac najsrećniji. I za kraj, da li ćete imati vremena malo da posetite Kanadu, da ugrabite vreme za sebe? Svakako ću imati vremena da probam pancakes sa javorovim sirupom ili već šta je specijalitet u Kanadi. To neću propustiti i nadam se da ćemo je to... Da li ste napravili neko spisak i još nekih jela što biste volili da isprobate? Ne, to tačno znam šta ću, za to mi spisak ne treba, to znam na pamet. Što se tiče kulturnih znamenitosti, tu mi već spisak bio potreban, tako da sam to onako popisala i nadam se da ćemo se dobro provesti. I ono što je najvažnije, nadam se da će publika lepo prihvatiti našu predstavu.
poštovani gledaoci, toliko za današnje izdanje emisije What's Up. Nadam se da ste uživali u prilozima koje smo pripremili samo za vas. A mi vas očekujemo na istom mestu za nešto manje od 24 časa. Vi naravno ostanite uz program Red televizije, slušajte Red radio i čitajte Red portal. Doviđenja!